Jao, Duco, što se radujem što ćeš pokazati da živiš kao sav normalan svet. Pa ja se isto nadam da živim kao sav normalan svet. Jeste, zdravo. Ćao, znaš šta, meni je najljepše u stvari od svega taj neverovatni podatak, a to je da ćeš ići u penziju. Pa jeste, to je surova realnost. Znaš, svi me i dalje tretiraju kao devojčicu, a ja sam prešla 40 godina radnog staža, tako da mislim da je vreme. Ima tih nekih ljudi koji zapravo nam ostanu uvek onakvi kakve ih pamtimo sa ekrana kad smo ih obožavali. Pa govorimo o vremenu Hita Meseca i o mnogim ljudima koji danas kažu joj, ovo je mala Duca. To je moj najveći problem. Mene i šefovi dalje smatraju malom Ducom, a ja odavno nisam. Duca, danas si smislila da odemo na tvoje radno mesto koje je Radio Beograd. Ali pre toga si tražila jedno posebno mesto za početak emisije, a to je ovo ovde. Ovde si odrasla kao klinka. Znaš kako, ja mislim da ovaj ćošak ovde, Kralja Petra ili nekad 7. jula i Kosančićevog venca, definiše ne samo mene, nego čitavu tu generaciju koja je kroz tu kuću prošla. I prosto mi je bilo neophodno da počnem svoju priču s mesta odakle sam se rodila. A to ovoj kući iza mene, koja naravno više nije moja, ali do korone je bila moja i jednostavno tu sam sebe ostavila. Ja mislim da li zidovi pamte. Kako se osjećaš ispred kuće? Dosta neobično, mnogo mirnije nego što sam mislila. Da? Da. Nešto čoveka obeleži, sad za tu kuću su vezane različite priče koje su bile priče iz tvog odrastanja. Ali da te prekinem, i tvoja emisija ima deo priče u ovoj kući. Kad si radila portret Vlade Divljana, on i njegova žena Dina su se upoznali u ovoj kući. Tako. I tu su se zaljubili. I ta je kuća bila poznata. Ajde da obiđem iz druge strane. To je, ako se ne varam, to ono na lakat. Da, ovako. Čudna sa pet uglova. I negde sam zadovoljna kako je ovaj čovek koji je kupio kuću to i napravio. Nije mnogo poremetio. Da. Kad bi ti zidovi pričali, imali bi šta da kažu. Pričali bi, na primjer, o nekim žurkama. Naravno. Pričali bi o nekom... Da ti je bilo zabranjeno da lepiš postere? Naravno, i bilo mi je dozvoljeno da crtam na jednom zidu i tu su se razni ljudi koji su tu prolazili potpisivali i crtali neke kerefeke. I kad je kuća bila renovirana krajem 70. godina, ja sam plakala kad su majstori prali taj zid. Meni je najvažnija bila poruka moje prve ljubavi gde je pisalo Miško te zauvek voli. Niti me Miško zauvek voleo, niti poruka ostala. U to vreme su se u leksikone upisivale devojčice koje su govorile o obožavaju Zdravka Čolića i donosile ti njegove stiglice na poklon. A znaš šta je bila najveća frka? Da li si za Zdravka Čolića ili za Mike Vremovića? Ja ne mogu da verujem da je to bila konkurencija. A ti? Tvoj muzički ukus iz tog vremena? Pa moj muzički ukus je bio Mark Bolan. Ja sam se ložila na T-Rexe, rozvila sam se na Bowie-a i dan danas volim da ga slušam. I to mi je, složila sam se i na Slade, što je potpuno nevjerojatno, nikad nisam pripadala toj muzici. Ali to je to vreme leksikona. Iz tog vremena kažu da je presudni uticaj na tebe imao tvoj brat od tetke koji je imao dugu kosu i brao jagode u Londonu. Jeste, on je sad veseli lekar u penziji. Mnogo pre mene je otišao u penziju i on je bio ta generacija hipika u stvari u tadašnjoj Jugoslaviji i išao je tokom studija da bere jagode i onda od prodanih jagoda kupi ploče. I onda je bio užasno bezobrazan. Meni i njegovom mlađem bratu nije davao da diramo te ploče i onda da bi nas sprečio u pokušaju da slušamo kad on nije tu, on bi skidao glavu sa gramofona i odnosio da ne može da se sluša. Mislim, užasan je bio. Ajde se naslonimo tamo na onaj zidić. Da. Jer zato što je ovo, to mesto je meni najvažnije u ovom delu. Ovde gore, gde je sad sprat od ove kuće, tu je bila velika terasa i tu su isto bile žurke i svašta, ali toga više nema. A ovo je bio čuveni šanac. I u to vreme, recimo u ranih 70-ih, u svakoj od ovih kuća je živela poneka drugarica. I onda se predveče svi skupimo ovde na šancu i dođu ljudi iz drugih delova grada. I tu je bilo svašta, od lastiša, između dve vatre, žmurke i svega, ali nekako to je bio taj jedan miran period Beograda, gde su deca bezbedno izlazila na ulice i gde su se prosto dešavale sve razne stvari koje se dešavaju u tom periodu. Je li to period kad si volela fudbal i počela da navijaš za Crvenu zvezdu? Da, to me tata otrovao, nije bilo izbora da navijam za nekog drugog. I sad mi je žao što više ne pratim fudbal, a fudbal je baš propao.
Pa dobro. Pa mislim, jedan je džaja. Ali čekaj, je li stvarno istina ti mala tata te uhvati za ruku, kupi ti pola kilograma semenki i ideš da gledaš utakmicu? Idem zato što je to bila valjda njemu dužnost da me čuva, a najlakše da me čuva bilo da me stavi u novinarsku ložu na Zvezdinom stadionu i da mi kupi semenki. I bilo je normalno družiti se s Draganom Džajićem? Pa bilo je normalno, mislim i Šekularac je tu bio, razni su tu bili, meni je to bilo normalno i svi su dečaci se stalno borili oko toga sa mnom, jer ja sam gledala Crvena zvezda Kalsca iz 4-2, ja sam gledala Crvena zvezda Ferenbahče, mislim, to su bile legendarne utakmice. To nema više tako. Pogledaj kako se milo smeje snimatelj, idemo dalje. Zvezdaš moj. Ali odrastanje o kome govoriš sad deluje potpuno idilično. Kuća je pripadala tvom dedi. Da, kuća je pripadala mom dedi. Moj deda je bio advokat u Požarevcu i u oči Drugog svetskog rata je kupio ovu kuću, pošto imao troje dece, da bi oni imali gde da žive tokom studija. Međutim, spletom okolnosti, i on i moj stric su ubijeni tokom Drugog svetskog rata i tu su posle neki razni ljudi stanovali i naravno mi. Ja se od tebe očekivala da upišeš pravni, da se nastavi porodična tradicija? Naravno, ali ja to nisam ispoštovala, zato što u stvari moj otac upisao prava, pa je odustao od prava i otišao na političke nauke, a mene je usmerio ka pravima i ja sam negde na polovini treće godine rekla, izvinite, ja ovo ne mogu. Znači, zapravo mi porodična tradicija je da odbijate, da studirate pravni. Da, porodična tradicija je da posle dede više niko nije bio advokat. A gde je slavljen taj legendarni 18. rođendan tvoj? Evo ova dva prozora. Dobro. Tu je bila jedna ogromna dnevna soba. Tu je u čošku ovom na tupom, tu je Gile doneo bubnjeve. Bio je Bojan Banović koji je posle poznat kao iz grupe Petar i Zli Vuci. Da li su bili i Jovac i Gog zajedno, ne mogu da se setim. I oni su meni za 18. rođendan napravili koncert. Tad se još nisu zvali električni orgazam. Nisu se zvali električni orgazam. Jao, kako su se zvali? Bio je neki band, da, sad su se zvali Hipnotisano pivo. A pre toga bio neki band Pakleni rezanci. Dobro, a kako se zvao band koji si ti imala? A moj band se zvao Defektno efektni, ali to je bio totalni promašaj, Tanja. Pazi, mene je Bog udario tako da ne mogu dva puta otpevam isto. Ali pošto sam imala malo roze kose, delovala sam kao pravi punker i ja sam tu nešto mrmljala, pričala, nemam pojma, i čak mi je Kremer u kritici napisao da su, ne znam, obećavajući bend, samo da je pevačica malo samopouzdanije. Da budem samopouzdana, ne znam da pevam ljudi. Ali neke stvari se ne menjaju bez obzira na protok vremena. Kasnije je tvoj sin porastao kos i napravio bend sa takođe prilično neobičnim imenom Obarene viršle. Jeste, ali to je bila kratkotrajna avantura. On se mnogo više interesovao za glumu. Ja sam negde vrlo insistirala da ne postane glumac, jer mislim da profesija glumca u ovoj zemlji danas nije obećavajuća. Tako da sam ga kao usmerila u suprotnu stranu i on je na kraju uradio master u Londonu iz filmmakinga, ali se ne bavi time, bavi se video igricama i super mu je. Je li Kos probao da upiše pravni fakultet pre svega toga? Mada je u jednom trenutku rekao, znaš tak, evo ja ću da upišem pravni fakultet. Rekao, nemoj, molim te, neće slavno završiti. Apsolutno. E, pa sad kad se okreneš i kad pomisliš, ovo je kuća koja je bila tvoja do pre 3 godine. Pa ne znam šta da ti kažem. Nostalgična sam prema vremenu koji sam provela u njoj, ali sad kad pogledam sve ovo, pa možda ja više ne pripadam ovde. Idemo dalje da nađemo mesto gde pripadamo. Ajmo. Sad čujem opasku dok smo se nameštali da sedimo, Duca, s tobom uvek neki problemi. A ti kažeš, ako me neko zna, onda je to Marin. Da, ako me neko zna, to je Marin, zato što me zna od kad sam bila rođena. Samo što toga nismo svesni ni on ni ja. Odrasli smo u Pesku na Kalemegdanu, išli smo u istu osnovnu školu. Posle smo se razišli gimnazija, fakultet i to, ali evo, poslednjih jedno četvrt veka sedimo i pijemo kafu jednu nedelju. Kako su sećanje na ovu devojku koja se hvali da je imala sve prve ploče u to vreme u svojoj generaciji? Pa sad s ove distance uvijek je nekako, da kažem, štrčala ispod zastave pionirskog odreda, štrčala ispred nas koji smo bili malo višli i stari dnje za godinu dana, ali eto, ja sam možda bio i neki najobjektivniji koji uvijek tu nešto balansirao zato što sam je najduže poznavao od ovih starijih. Znači, pionirski rukovodilac? Da, predsednik pionirske... Predsednik štaba pionira. Pa da, ja ne mogu to da sad formulišem, to je bilo pre 100 godina, mislim, tako da ne znam da li to više ne postoji, sigurno. Ne postoji, naravno. Da, i onda je ona uvek komandovala,
mi kao pioniri stojimo u redu, tamo svi, cela škola, i onda su bile neke parole. Ne znam da je bila parola za domovinu s Titom napred, ili nešto tako slično je bilo. A ono, podnosio se izveštaj koliko je prisutno đaka, pa se kaže odeljenska zajednica, recimo 7-5, za domovinu s Titom, a ja odgovorim napred. A jeste bili na tim legendarnim žurkama u toj kući? Pa da, nismo mi mogli da uđemo. Nismo mi mogli da uđemo. Ovo je pravi trenutak da mi ispričate zašto. Vidim, mučilo vas je celog života. Nismo mi mogli da uđemo. Bile su to birane, da tako kažemo. Birane, ako su bile školske, onda smo tu mogli da se prošvrcujemo na neke njene drugarice koje su iz komšiluka, a koje su bila moja generacija. Znači, uglavnom je to bilo predodređeno društvo. Normalno, mi kao muškarci u tom uzrastu, tim smo bili malo tupavije nego one, i onda smo uvek izvlačili deblji kraj. Deblji kraj u kom smislu dođete i poljubite vrata. Surovo. Iz tog vremena kažu da su bile neke single ploče na kojima je bila oznaka S ili oznaka B, S kao sporo, B kao brzo, da se lakše napravi atmosfera. Kako se toga sećaš danas? Pa, toga se sećam kao jedne ovako sprave koja je bila kao gramofon, koja je imala i svoj zvučnik, to se nosilo oko glave i u to se ubacivalo. E sad, u polumraku koji je bio neophodan kad su takve predstave, teško je bilo videti koja stvar i pročitati. Ta oznaka je značila brzo ili sporo. Da li idemo na sentiš varijantu ili džuskamo svi zajedno. Sad zavisi od momenta i doba, to se menjalo i dodao. No, meni je to romantično. Eto, sad znate što se dešavalo iza vrata tamo gde niste ušli. Da, načuli smo mi to kad krene spora muzika, dame biraju. Tako da je to otprilike bilo u nekom intervalu, a ovih koji nisu iz kraja odlaženje kući. Jer gradski prevoz je radio do 11. Ali Duca ostala kao simbol 80-ih, i sad vidim da i ove nove generacije, pa i tvog sina i moje ćerke, te 80-ih doživljavaju zapravo kao apsolutno romantično neko čisto vreme u kome valjda bilo perspektive, a i slušala se neka bolja muzika. Sa ove distance, kako im izgledaju 80-te? Pa ja moram da priznam da je to period mog odrastanja i da je to period u kojem sam se ja najbolje u životu osjećala. Pa zato mislim da su velike i važne. Ali da li su one velike i važne zato što je to moj odnos prema mom odrastanju, ili su one stvarno velike i važne, to će pokazati neko vreme. Kako prijateljstva opstanu ovoliki niz, da kažem, decenija? Pa, prijateljstva mogu da opstanu samo ako su ljudi otvoreni jedni za drugi, ako su tolerantni i ako su spremni na kompromis. To znači da ja nemam ništa protiv ako se Marin javi i kaže ja ne mogu danas, a i on ništa nema protiv ako ja kažem ja ne mogu danas, ali uvek se nađe jedan dan kad oboje možemo. Zato je lepo živeti u gradu u kom si odrasla. Jeste, i ono što moram da priznam, Marin dao stalno insistira na tome da se ja vratim u kraj, morat ću da mu ispunim želju. Dobro. Dakle, prijatelj za ceo život, hvala što ste nam se pridružili danas. Duca mora i da radi. Bar ovo do penzije što je ostalo, idemo u Radio Beograd. E, ali ovo je pravo mesto za priču o medijima. Je zapravo uticaj medija na tvoj život, a ona ne datira od trenutka kad si ti počela da se baviš tim, nego zapravo porodica s koje si potekla je bila medijski eksponirana. Pa jeste upravo tako, i moj prvi susret sa Radio Beogradom je bio susret sa Deda Mrazom. Jer sam ovde kao sasvim mala devojčica dolazila da primim poklone u studiju 6 od Deda Mraza. Ja sam nekako odrasla u ovom radiju. Vreme kad ja odrastam, moj otac je zamenik glavnog i odgovornog urednika Radio Beograda 2 i ja jednostavno sam uvek radio doživljavala kao svoju kuću. Nisam naravno kao većina koji su to od mene očekivali i bila u dečijoj dramskoj grupi Radio Beograda, zato što je meni to bilo veoma dosadno kad sam bila na jednom času i nije me zanimala grupa Bate Miladinovića i nisam mislila da ću se ikad u životu baviti medijima, ali su me mediji odredili. Jer tata je bio u radiju, mama je bila u televiziji, tata je prešao u politiku. Ja sam prosto prirodno nastavila tamo gde su oni stali. A mamu je zapravo odredio taj divan glas i ta fantastična dikcija i to osjećanje da je ona u toj zemlji od 22 miliona stanovnika neko ko je eksponiran medijski na taj način, to je neka popularnost koja je u današnjem vreme uz ovoliko TV kanala potpuno nepojmljiva. Pa ne samo da je nepojmljiva, nego jednostavno
kada je počinjala televizija, znači govorimo o 58. godini, tad je postojala televizija Zagreb sigurno, ja mislim i televizija Slovenije, i onda je krenula televizija u Beogradu. Mama je negde posle mog rođenja došla na televiziju u Beograd, počela vrlo brzo od najavljivačice da bude i spikerka drugog dnevnika, a oni su se tad cirkularno prenosili u čitavoj Jugoslaviji, ja mislim za vikende, ne mogu tačno da se setim, da bi se negde krajem 60-ih oni već potpuno odvojili. Ono što je nju negde označilo jeste pre svega jedna neverovatna kultura govora, neverovatna dikcija, i ona je bila nekako, ja sam možda, ne znam da li je to Marin rekao, džambas, ali ona je bila prosto blaga. Sve što je ona saopštavala i što je izgovaralo imalo je neku dozu nežnosti i dobrote, bez obzira na taj divan alt koji ona ima, i prosto je tako plenila. Bila je slatka situacija u kojoj ste Ljilja i ti bile zajedno gosti u emisiji koja je pravljena povodom 60 godina televizije, pa ste sedele jedna do druge i nekako se dopunjavale. Imala sam zadovoljstvo da radim tu emisiju, pa ćemo podsjetiti gledaoce. Malo mi fali Ljilja danas ovde među nama. Ljiljo, jel grešim ako kažem da se i danas sećate prve najave koju ste izgovorili? Kako je glasila? Ne znam baš da ću tačno moći sve da interpretira. Dobro, ima neka vremenska distanca. Ali isto sam i ja, kao i moje mlađe koleginice, počela sa najavom programa, i prva najava je bila prepodnevna i otprilike je ovako bilo. Naše kamere se nalaze na hipodromu kod Careve Ćuprije i za koji trenutak počet će naš direktni prenos. Čini mi se da je tako. Bravo za ovo! Ja bih samo rekla, lepo je da se svi sećamo onakvu kakva je bila, da je pamtimo upravo o toj blagosti i lepoti koju je sobom nosila. Kako je mama danas? Pa sasvim pristojno, vodi jedan povučen penzionerski život. Koliko je godina? Ona će napuniti u martu 89, tako da mislim da je sasvim adekvatno svom uzrastu. Šeta se, ide u kupovine i tako. Ja, znaš, kupila sam divne nove patike, jedna od njenih rečenica. Da, više neće da se slika, ali u ono vreme kad se slikala i kad su svi prepoznavali, da si ti imala kao klinka svest o tome koliko su ti roditelji, da kažem, popularni, zastupljeni u medijskom svetu? Ja nisam imala svest ni koliko su oni zastupljeni u medijskom svetu, nisam posle imala svest ni kad sam ja bila zastupljena u medijskom svetu, verovatno zato što mi je to bilo potpuno normalno. Ja sam televizor identifikovala sa mamom, ja sam ljubila televizor i mislila da je televizija moja mama, što naravno nije bila, a pogotovo nije u današnjim vremenima. Čekaj, ali privilegije u odrastanju, tata ti je bio između ostalog i osnivač TV Revije. Pa kažu da su bila neka leta gde si ti u backstage-u sedela, na primjer, i gledala kako Đorđe Marjanović jede batak i nudite, a ti si mrljava govorila da nećeš. Jeste, to su bile čuvene pesme leta koje su putovale po celom Jadranu, gde su se takmičili svi najvažniji popularni pevači iz tog vremena. I Đorđu Marjanoviću nije uspelo, ali Gordani Boneti je uspelo da me natera da pojedem batak. Jesi bila džokista ili mikista? Džokista, naravno. Kako je to pitanje? Čekaj, ali to jesu neke uspomene koje nemaju druga deca? Pa verovatno. Samo što kad se one dešavaju, ti nisi svestan da si poseban i da te to na neki drugi način određuje. Tebi je normalno da komuniciraš sa poznatim ljudima, tebi je normalno da ti je kum Lola Đukić, tebi je normalno da te Novak Novak nosi na ramenima i ne vidiš ništa posebno u tome, jer nisi svestan veličine svih tih ljudi u nekom javnom životu. Je li istina da je čuvena Tina, kućna pomoćnica iz pozorišta u kući, bila inspirisana kućnom pomoćnicom koja je radila u vašoj kući? Pa tako kaže legenda. To je naša čuvena Irena koja je nas postrojavala i držala nam lekcije i maltretirala nas, što je sve radila Tina u pozorištu u kući, tako da mislim da je Novaku Novaku to bila inspiracija. To je Irena koja te vodila stalno u bioskop? Jeste Irena koja me vodila u non-stop bioskop, gde su se gledali crtani filmovi do 101 i nazad, i koja je jedino mogla da preživi, jer je po zadatku bila u bioskopu. Kakav ti je mlađi brat? Lalica. Lala je divan. On je jedno umiljato, milo dete. On se bavi isto... Koliko je razlika? 12 godina. On se isto bavi medijima na određeni način. On se bavi sad ovim modernim internet komunikacijama, kompjuterima, mobilnim telefonima. I sve u svemu, iako nisam bila srećna što se rodio brata, ne sestra, danas volim što imam brata više nego da imam sestru. Hit Meseca je bio apsolutno neprikosnoven hit širom cele Jugoslavije. A kad je počinjalo, ti si imala privilegiju da u prvu emisiju dovedeš sve one koji su ti bili drugari. Pa nije baš tako. U Hit Meseca nisu mogli svi ti drugari da uđu, zato što
Šarlo akrobata, električni orgazam i to baš nije bilo prihvatljivo 80-ih ranih. Oni su meni bili prvi gosti na studiju B u rock intervju kod Slobe Konjevića, što je moglo. A Hit meseca ipak vodio računa da to bude neka popularnija muzika. Tako da sam ja tu, u stvari, zahvaljujući Hitu meseca upoznala celu tu pop-rock scenu jugoslovensku. Ali recimo pamtim i dan danas da ja nisam smela da najavim električni orgazam kao električni orgazam, nego su morali da budu Alorg. Jer ta družna reč nisu snala na televiziju. A jesi posle Čoliću ikada priznala da nisi bila srećna kad si dobila njegov singl za rođendan? Pa nisam, naravno. On je suviše fin i vaspitan i suviše vodi računa da ostavi utisak na novinare, tako da mu nikad to nisam priznala i nadam se da ovo neće gledati. A kaži mi, kako je izgledalo? Kako ti sad izgleda taj početak Hita meseca i sve to? Je li krenulo s takvom ambicijom da će postati tako važna i poznata emisija ili ne? Ma, ni slučajno. Ne, mislim, to je potpuno bila priča. Ja sam radila u studiju B i tamo je radio sad već pokojni muzički urednik Vučko i on je bio u fazonu, je mala, ima neka tezga na televiziji, ako hoćeš da vidim da počneš da radiš. I ja kažem, dobro, ajde. I odem na sva ta testiranja, audiovizualna, kako se to već u to vreme radilo. Ja kao prođem i onda oni mene zovu i kao bila je drama zato što je mama radila na televiziji, pa kao da li smem i ja. Ali pošto ono u informativi, ovo je zabavni program, oni su me pustili. I već posle tri emisije koje sam ja odradila, krenula je magma. Pozivi za naslovne strane, intervjuju, odjednom je to postalo popularno, važno. Ja ne znam šta se dogodilo. Ja ne umem da objasnim. Jednostavno to se dogodilo. A ja sam to doživela kao Vučko mi namestio dobru tezgu. Palo mi na pamet nije šta će da se desi. A čudo tehnike je ovde u studiju 9. To je jedan Apple Macintosh, čuveni kompjuter, veoma skup, ali o tome nećemo da pričamo. Čovek koji je nadležan za njega zove se Jovan Puzović, a inače je stručni urednik u listu Svet kompjutera. Svet kompjutera pomoga Roku, a Rok zajedno sa Hitom meseca da nastane lista za mart mesec. Kako je to izgledalo? Pa ovaj kompjuter Macintosh spada u jedan od najboljih personalnih računara na svetu. Pomoću programa koji se zove baza podataka, mi smo sve glasove koji su stigli na vašim dopisnicama uneli u kompjuter. On ih je prebrojao, sredio, poređao po veličini i na kraju smo dobili listu koju ćete saznati u toku emisije. Ta lista izgleda tako, znači kompjuter nije mogao da pogreši, nije mogao da bude nekog montiranja i sličnih stvari. Možda malo. Možda kasnije kad ti budeš radio. Dobro, to kad Zlaje bude radio, onda će onda namesti neku grupu. A kako to izgleda? Da vidimo recimo od 25. mesta, oni koji su otpali. Pa evo, možemo da vidimo grupe koje su ispale sa ove liste. Na 21. mestu nalazi se Aldo, na 22. Plavi orkestar, zatim Nera, Sandy i poslednja igra Leptira. Oni će imati više sreće idući put. Da se zahvalimo Puzi što je došao u našu emisiju i što će naravno i u sledećoj upotrebiti ovog sjajnog Macintosha i pomoći nam da napravimo pravu listu. Naravno, od sada pa nadalje. A sad Van Gogh i Tragovi prošlosti. To recimo zanimljivo da je Hit meseca poslednja emisija koja se istovremeno emitovala u svim TV centrima u bivšoj Jugoslaviji. Znači, 87. kada ona prestaje da se emituje, oni prestaju da emituju na celoj teritoriji Jugoslavije. Čak i Bolji život koji su svi gledali nije išao u isto vreme. A Hit meseca je bukvalno ono, posle Dinastije u 9.10 uveče, ne sećam se ni ja više tačno kada, bio emitovan na području cele Jugoslavije. Kako si preživljavala popularnost koja se sručila na tebe? Pa dosta lako, zato što sam ja bila zatvorena u taj krug tih besprizornih pankera, rokera s kojima sam se družila i nekako sam se s njima kretala, muvala po gradu i nekako sam bila sa njima zaštićena. Bila je možda neprijatna situacija kad odem na more, pa me onda klinci nešto spopadaju, traže autograme i tako, ali nekako sam ja to lako i nesvesno prošla. U stvari mislim, gotovo sam sigurna da sam ja jednog trenutka bila svesna te svoje popularnosti, tu nešto ne bi ispalo kako treba. Ali kao da su mediji u to vreme bili nekako pristojni. Da li možeš da zamisliš situaciju u kojoj se ti sa 17 godina zabavljaš sa giletom iz električnog orgazma, i to traje, ne znam, 6-7 godina koliko je, i ti si jako popularna i on je popularan, a zapravo to ne izaziva nikakve tabloide da pišu ko je šta. Pa naravno. Možda zamisliš tu situaciju danas? Pa ne mogu da zamislim tu situaciju danas, jer je dovoljno činjenica da su zvali i mene i Gileta da pričamo o 80-im pre 2-3 godine kao obeležavanje 40 godina novog talasa i čitave te priče koja sama po sebi jeste zanimljiva i važna. I onda on mene u intervjuu pita sve i svašta i zvuči mi u naslov zabavljala se sa Giletom. To nikada u tim novinama nije pisalo kad smo se mi stvarno zabavljali, kad bi očekivao. Postoje samo jedan časopis koji izlazi u Sarajevu, mislim da se zvao As. Oni su me nešto prozivali po pitanju roditelja, ali ništa strašno.
Da, bila bi sasvim drugačije da je to danas. Danas da je to, ja ne znam kako bi preživjela. Ne bi ti prijela. Ovako idem u penziju, pa mi je lakše. Ti si prijela žena koja se ozbiljno raduje penziji. Da. Kako čovjek iz nečeg što je medijska eksponiranost, kakvu si imala i kakvu imaš i danas, pomišlja uopšte o penziji kao nekom kraju karijere ili nekom novom početku? Pa ja ću to gledati kao neki novi početak, jer ću sebi stvoriti neki prostor da ću možda moći da radim neke stvari na osnovu tog iskustva koje sam stekla u medijima i koje su prosto obeležile čitav moj život. A s druge strane, ja jednostavno nisam osoba koja može da svari današnje medije. Ja se ne osjećam više prijatno u medijima danas iz prostog razloga što to stvarno liči na ove medije o kojima mi govorimo. Nekako se sve u ovom 21. veku izvitoperilo. Ne mislim samo kod nas, svugde u svetu. Tako da ja jednostavno osjećam prosto naslušnu potrebu da se isključim definitivno iz medija. Pa tim pre hvala ti što si pristala na emisiju Tevelica, ko sam normalan svet. Divno što smo bili na radnom mestu, ali ja znam da jedan divan pas sedi kod kuće usamljen i čeka da ga prošetaš. Jeste i bit ćeš oduševljena kako će ti se obradovati. Sigurna sam. Ajmo u laganu šetnju, ima još mnogo priča o medijima koje nismo dotakle. Jel te ljudi i danas prepoznaju? Pa naravno. I šta kažu? Pa najčešće me prepoznaju po... više po glasu nego po stasu i prepoznaje me na moje zaprepašćenje i generacija mladih ljudi koji ima 40-ak i nešto godina. Ne znam gde su me oni zakačili. Možda u onim igrama bez granica. I prosto mislim, kako ti kažem, prijatno mi je. Nemam problem, ne zaskače me niko više za autograme. Vreme je da počnemo i sa prvom igrom. Da vas pre svega sve podsjetim da je ova 1990. godina godina evropskog turizma. Zato smo i ovu igru smestili u Evropu i zadatak naših takmičara jeste da slože od 9 komada mapu naše cele Evrope. Ali da ne dužimo, sama pravila saznaćete tokom igre. Svih 6 ekipa učestvuje istovremeno. I onda možemo da počnemo. Monsieur Bernard, the game can start. I evo, vidite, po 4 predstavnika iz svake zemlje i to 2 ženska i 2 muška uzrasta Midi i Maxi pokušavaju da pronađu svojih 9 stiropornih tabli na kome su nacrtani delovi Evrope. Ali igre bez granica i hit meseca nisu bile zapravo jedini formati. Radila si i nedeljno popodne, radila si puno kao novinar. Ali misliš da si probala sve što su ti bila interesovanja kad su žanrovi u novinarstvu u pitanju? Pa ja mislim da jesam, zato što jedino što nisam probala je informativa, a informativa me nikad nije ni zanimala. Prosto sam bila takva i mislim da sam probala sve formate. Upravo te igre bez granica su mi dale jednu priliku da radim sa Evropom. I tu mi je bilo veoma drago što sam bila prepoznata kao neki voditeljski potencijal i što su me ljudi komplimentirali koji apsolutno nisu razumeli naš jezik. Što znači da ta pojava pred kamerom, način na koji pričaš, način na koji se obraćaš ljudima, to je nešto što nosiš u sebi i što možeš da preneseš dalje i što se prepoznaje bez obzira na jezik. E sad, mnogo je toga što ti je donela televizija, radio, popularnost, novinarstvo, ali ako bi se neki pravi benefiti ljudski izvlačili od svega toga kroz život, to su prijateljstva sa nekim ljudima koje si upoznavala kroz posao. Urbana priča je bila da si ti sestra Vlade Divljana zbog toga što neobično ličite. Pa nije to urbana priča, to je priča koju, što bi danas ni klinci rekli, smo mi prodali. Mi smo se spinovano, potpuno modernim jezikom rečeno. Mi smo se i upoznali tako, sad nije lepo da to kažem, ali prosto neću da govorim neistinu. Meni je Gagi, nekada gitarista Katarine II. Limunovog drveta, rekao da strašno ličim na debelog gitaristu Zvuka ulice. To je bio Vlada Divljan. I on je bio malo buckast u tom periodu. I mi smo se upoznali na jednoj žurci i odmah smo provalili da ličimo i odmah smo svima od tada govorili da smo brat i sestra. Tako da smo mi svesno radili na imidžu da smo brat i sestra. I tako smo se i družili. I družili ste se zapravo do njegovog odlaska? Jesmo. Mislim, trajali smo stvarno kroz vreme i bili smo bliski. I nekako, valjda ta fizička sličnost nas je odredila da budemo baš veliki prijatelji. I počela si ovu emisiju kad si rekla da je u toj kući iza prozora su se upoznali Dina i Vlada. Jeste, eto, to je bilo neobično. Dina je dolazila kod bake,
Bonk je davičao na ručak i svraćalo je kod mene na kafu. Vlada je svratio da mi nešto donese, njih dvoje su se upoznali, krenula je ljubav. Ja znam da sam Vladi odmah rekla, pazi šta radiš, to je moja fina mlada drugarica, nemoj da ti ja sad kažem tvoje. Međutim, desilo se sve najlepše na svetu. Ko je blizak još bio od tih prijatelja koji su sada poznate rock zvezde? Pa dobro, bio je Gile, koga si sama pominjala, s kojim sam imala veliku ljubavnu priču. Dobro, da, ako smo već iskreni, da kažemo, posle ste ostali veliki prijatelji, tako da si organizovala porođaj njegove dece i prvog i drugog deteta. Tako je. Gile je uvek se na mene oslanjao da mu završim neki posao. Dobro. Tako je, to pa ostalo od 17. Sa Bajagom si išla u školu? Jeste, Bajaga i ja smo u drugoj Beogradskoj gimnaziji bili zaduženi za školske priredbe. On je svirao gitaru, ja sam recitovala, tako nismo išli na časove, tako smo bežali sa časova i tako smo nastavili da se družimo. I posle smo naravno profesionalno bili na istoj priči i družili se intenzivno, pogotovo u tom nekom periodu 80-ih i kasnije 90-ih kad smo dobijali decu i deca su nam se družila. E, onda smo se negde posle revolucije 2000-te malo udaljili, sad se više ne viđamo tako često, ali i meni i njemu drago kad se sretnemo. Ko su ti još prijatelji iz vremena Hita meseca i pre Hita meseca? Pa, dobar prijatelj mi je Piko, bubnjar filma, Maks Juričić isto iz filma. Nekad mi je bio dobar prijatelj i Johnny iz Azera, ali on je nestao. Tako, mislim, Zdenko, basista Idola, on mi je isto drag. Cane je isto neko koga ja gotivim i poštujem. Ali i Koja ti je bio prijatelj? I Koja mi je bio drug i Koja, nažalost, tako u toj nekoj čudnoj situaciji u Engleskoj. Tako da, ne znam, ja sam sa svima bila dobra, nisam se ni sa kim svađala. Kad praviš to neko sumiranje tog vremena, jel ti se čini da su stvari bile nekako drugačije dok je rock'n'roll bio cenjen? Pa znaš kako, onog trenutka kad je rock'n'roll prestao da bude pokretačka snaga ovog društva, mislim da su stvari krenule na gore. To je znači druga polovina 80-ih. Tad je nekako zavladao neki novi zvuk, pojavila se neka drugačija muzika koja je bazirana na toj folk muzici. Rockeri su padali u zasenak ili su svesno bili gurnuti u zasenak, to sad ne možemo da znamo. Neki su opstali i trajali, ali to su sad pojedinačne grupe i pojedinačni bendovi. Opet je u svetu se menjala situacija, pojava MTV-a je negde ukinula mogućnost da se stvaraju nove velike rock zvezde. Tako da i u svetu ta muzika više nije tako značajna kao što je bila. I ti sad kad pomisliš kao na čiji koncert bi otišla, pa jedino na Stonesa, oni veseli imaju posle 10 godina. Ali dobro, sad kad bi se vratila u ono vreme kad si verovala da rock'n'roll može da menja i političku situaciju i učestvovala aktivno u organizovanju Marša za mir, jel bi se nasmejala toj Dubravki koja je tada imala uverenje da rock'n'roll može sve? Pa zamisli kako sam bila blesava. Ja sam mislila da ću organizujući koncert na Trgu Republike, ne računajte na nas, da zaustavim rat na prostoru bivše Jugoslavije. Pa to je tako naivno. To je tako dečije. To je tako bilo iluzija. Ali i ti ljudi koji su sa mnom to radili, i oni su bili iluzionisti. Mi smo svi negde verovali da možemo, znaš, kao da napravimo ostrvo White ili ne znam šta, pa će da prestane pucanje. I danas, kad otputuješ, ideš i sretneš sve te ljude koji su bili iz raznih bendova koje si najavljivala kao neviđene goste u Beogradu u vreme. Naravno, bez ikakvih problema. Bez ikakvih problema, zato što svi, bez obzira u kom delu Jugoslavije su bili, imaju istu pozitivnu emociju i prema 80-ima, i prema Hitu meseca, i prema čitavoj toj priči. To je prosto bila neka po sebi pozitivna stvar koja je bila emitovana sa televizije i svi su tu tako reagovali, barem ja to tako vidim. Ali tvoj sin uopšte može da pojmi kako je to izgledalo u to vreme ili mu to izgleda kao science fiction? Ma njega ne zanima. Čekaj, ne, ključno pitanje za kraj šetnje, pošto je pas divan, dobar, ali bi da se istrči. Da li je Kos nekada slušao narodnjake ili slušao samo rock'n'roll? Ne, slušao samo rock'n'roll. Da li smatraš da si uspešna majka? Ja mislim da jesam. Ajmo dalje. Ajmo, ćemo ovuda. Ajmo. Ajde. Znaš šta, mnogo je dobra ova priča koju smo počele u parku, ali tvoje iskustvo o kome se ne zna, a u duhu je ove priče o naivnosti i o tome da li mir može da prođe lakše kroz muziku, je i ta neka priča o tome da si bila u najužem izboru, odnosno trebalo je da vodiš pesmu Eurovizije Zagreba.
Jeste, to je bilo 1990. godine i čitava priča je bila zamišljena stvarno da budemo na nekom evropskom nivou. Tad je zapravo Hrvatska bila domaća. Tad je nosilac posla bila Jugoslovenska radiotelevizija, ali s obzirom da je Riva pobedila na takmičenju prethodne godine, onda je bilo logično da se pesma Eurovizije održi u Zagrebu, ne u Beogradu, i takmičenje za izbor jugoslovenskog kandidata je bilo održano, ako se ja dobro sećam, u Zadru, i tad je pobedila Tajči, koja nas je predstavljala sa čuvenom čokoladom. I oni su hteli da to stvarno bude jedan evropski šou i da izaberu najbolje voditelje za pesmu Eurovizije u tadašnjoj Jugoslaviji. Izbilja su nas pozvali iz Ljubljane, iz Zagreba, iz Sarajeva, iz Beograda, i muškarce i žene. Mi smo prvo bili jedno dve nedelje u Zagrebu. A koliko je bilo voditelja kandidata? Pa sigurno 15-16. Znači, pa to je kao izbor za voditelja. Pa kao izbor za voditelja, i mi smo tu prošli ozbiljne testove i stranog jezika i snalaženja pred kamerama. Jer tad je bio običaj da se gleda u kameru, neko sad, što ti kažu, gledamo ali levo. Tad je moralo se gleda pravo u kameru. I morao si da pokažeš sposobnost da pratiš promene kamera u studiju, da ih je po 3-4, da se snalaziš, da sve to izgleda spontano, prijatno, da umeš da rediguješ tekst koji je sa određenim greškama napravljen da bi se video da ti možeš da reaguješ, jer si imao ta uključenja sa žirima koja ne znaš kako će da izgledaju. I u celom tom dešavanju izabrali su Renea Medvešeka i mene da budemo voditelji pesme Eurovizije u Zagrebu. Paralelno sa nama, bez ovih testova, spremali su se njihovi čuveni stari voditelji Oliver Mlakar i Helga Vlahović. A politička situacija u tom Politička trenutku? Situacija potpuno uzavrla. U Zagrebu pobeđuje na prvom krugu HDZ, u Srbiji je Milošević, u Bosni, Sloveniji i Makedoniji su već njihovi predstavnici. Znači, osjeća se da se sprema neki raspad, što ja, naravno, naivno uopšte ne razumem. I sedim u Zagrebu 3 meseca i na toj poslednjoj generalnoj probi, gde su već došli funkcioneri Eurovizije iz Švajcarske, gde su se sad već uključuju svi ti TV centri, svi su spremni, prošli su probe svi bendovi, mislim, sve je u potpuno zahuktalo. Helga i Oliver izlađe na scenu i kažu da oni sigurno neće voditi pesmu Eurovizije, da Oliver ide na neko takmičenje pasa u Nemačku, a Helga ne može da dozvoli da se njoj ovo u karijeri dešava, jer se umeđu vremenu svim tim probama smo se pojavljivali isključivo Nene i ja i imali smo opštu prihvaćenost od svih aktera i učesnika. S obzirom na tu situaciju koja je nastala, Goran Radman, tadašnji direktor Zagrebačke televizije, je nama dvoma rekao, show must go on, izvolite na scenu. Mi smo otišli na scenu, mi smo odradili ceo taj posao sa svim tim žirijima i sve to kako se dešavalo. To je generalna proba. To je generalna proba, to je znači screening za Evropu, za sve, kako se ide u prenos. Odmah je bila sazvana preskonferencija gde smo mi proglašeni voditeljima i mi smo otišli to da proslavimo. Negde oko 4-5 ujutru kad sam se vratila u hotel, ja sam shvatila da se nešto dešava, jer su me uznemireno zvali i majka i šefovi sa radija i razni drugi ljudi, i krenula je jedna ozbiljna politička hajka na mene da se miniram i da ne budem voditelj pesme Eurovizije u Zagrebu. Zato što sam Srpkinja i ne možemo mi dozvoliti da neko iz Beograda nama vodi pesmu Eurovizije u Zagrebu, su bili reči Helge Vlahović direktno u medijima, jer je tadašnji radio Velika Gorica baš intenzivno vodio kampanju protiv mene. Čak mi je bila ugrožena i bezbednost. Dolazilo su neka preteća pisma da ako izađem na scenu dobit ću metak u glavu. Bila sam stavljena na posebne mere bezbednosti, nuđeno mi je da se vratim. Ja naravno nisam kapirala šta se dešava, ja sam stoički ostala i zajedno sa Reneom otpratila tu pesmu Eurovizije koju su na političku direktivu vodili Helga i Oliver, a ja i Rene smo spremni da izađemo na scenu ako se njima nešto desilo. To je bilo po tadašnjim pravilima Eurovizije, se ludo proveli jer su nas svi izvođači, svi oni koji su tamo učestvovali, obožavali, zvali. I to je jednostavno bilo jedno potpuno neverovatno iskustvo za mene. Mislim, retko kom voditelju u životu prete smrću, meni jesu, ali sam isto tako bila dovoljno svesna onoga što se dešavalo u našoj tadašnjoj zemlji, da nisam htela da od toga pravim medijsku priču. I sad, evo, 30 godina kasnije, čini mi se, ne, 33 godine kasnije, ja evo to pričam javno, jer idem uskoro u penziju, pa nema veze.
Slušaj, šta ti rekla majka kad si se vratila? Ćerko. Samo kad si ti meni ostala živa. Nije čudo što posle svih ovih priča s veseljem govoriš odlazim u penziju, ali mislim da ti mnogo pomaže i to što ćeš ići na jogu posle ovoga. Da, ja se nadam da ćete videti moje koleginice i moju učiteljicu. To je onako možda prava odjava, a i dobra preporuka svima da nešto učine za sebe i svoju ono... Jeste, ali joga radi i na duhu i na telu. Jel da? Koliko dugo vežbaš jogu? Pa vežbala sam godinama unazad, pa sam imala neki prekid i evo sad sam se ponovno vratila. Idemo da te vidimo kako vežbaš. I dok stavljate blok, mi ćemo da se odjavimo, da vas pustimo da vežbate na miru. Hvala na gostoprimstvu ovde, a tebi hvala što si pokazala da se živi kao sav normalan svet i da se normalno raduje penziji. Hvala najlepše na tome što ste me pozvali da se družim sa vama. Ćao. Ćao.